ljudi, dobrodošli u moj novi video. Današnji video snimam opet vlog jer nemam šta drugo. Evo, s Mokici smo promijenili vodicu. Danas nisam bila u školu. I ribici smo promijenili, sad će da vidite. Evo ljudi, promijenili smo i njoj, ali no je nekako malo mutnikavo. Vidite kako je mutno. Ovdje je bilo od ovdje negdje vata, a sada smo jedna. Mnogo je mutno. Vjerovatno zbog kamenja kako smo sipali. Ali dobro. Sad smo im promijenili vodu. Nek se ona malo navikne. Pa ću da je nahrani. A mjeca u veliko igra. Tako da da, vidimo se posle. Sve ću da jedem, pa ću da vidite. Evo ljudi, znam i dalje sam u pidžami. Sve ću da malo očistim telefon. Evo, moje za nos, toalet papir i vlažnu maramicu. I sada čistimo telefon. Ćao! Ljudi, sad igram Xbox. I tako. Evo ljudi, sad gledam malo Angelina. Dođemo za supruca. Bukvalno, nisam dovršila. Ja ti dođem, kad prijatelji dolaješ. Evo ljudi, sada čistim ovu kuticu acetonom. Tako da da. Ajde, ćao. Evo ljudi, ne znam da li sam rekla, ali ovo pravim kuticu za malu, kao što ste mogli da vidite. Stavila sam vam sličice. Očistila sam ovo i dalje lepljivo, ali acetonom sam, pa sam posle lučim vodom. Ništa ne može. Evo pištoljčić je već krenuo. Pa ajde da počnemo. Imamo ovdje ove cirkunčiće. Za ove perlice, to je za narukvice. Ima ih 4, pa ću da napravim 4 za mene, Mariju, Jovanu i jednu. Ovo i dalje teče. Pa ajde da počnemo. Vidite, ovdje imaju ove, pa da se ne bi skupljalo neke bubice i to. Pa ćemo ovo da prekrijemo. Ja mislim da uzmemo jednu zelenu. Ovako. Ovo mora da se skine. Evo ovdje da zalijepimo. Evo ga. I tako. Ejte, da vam ne bi trošilo vrijeme. Idem ja to da napravim, pa ću da vidite kako izgleda. Evo ljudi, napravila sam. Evo ljudi, došla mi je kuma. Ćao. Predstavi se. Ja sam Sofija. Inače vidite šta jede. Ona to obožava. Meni je da jadi ukus. Ćao. Evo ljudi, vidite šta mi je mama kupila. Sofija je otišla, tako da sad ćemo ovo da otvorimo pa da vidimo šta je. Op. Vidite! Šta je ovo? Dobila sam ovo i ovo, što nema pojma nije. Rezač! I ovo. Tako da, ćao. Sad sam uzela srpski da radim. Posle matematiku. Sad ću da jedem. Ljudi, ću da probam ovo. Vidim da li ću da stane.
će da pokupim. Evo stalo je. Da ću još nešto da radim sa njim. Evo ljudi, malo sam, ja mislim da sam čak i završila. Tu sam dodala palmicu, polomljenu od smokja. I ovdje ima hranica za malu, vodica, stalažica i njeno društvo. Planiram da vam malo pokažem ovu svetku sa stičerima. Jako to kad nemam ideju šta da snimam, mogu to, a mogu i crtanje. Ništa. Ovako, ovo je prva strana, druga, treća, četvrta, peta, šest, ovo je odvrtno. Sedma, znači evo ovdje su ova. Ovdje mi piše sve o smokicu, smokici. Ta i to, ovo je od onih vlažnih maramici, unutra bananas, neki kot za igrice, ovo, to i ovo sam bila juče zalijepila sa ovim lepkom, jer sam ga je čak i juče dobila, ovo je lepak, to mi je bilo od uvek želja i ovdje na idućoj strani imam ovu zvijezdicu, to treba da upotpunim sa nečim, tako da ovako izgleda. Vidimo se malo kasnije kad jedem ili tako nešto. Ljudi, da vam odjavim video, inače jedem ovdje ovo božitu. Uradila sam srpski i tako. Ajde, ćao drugari, vidimo se u nekom idućem videu. Ćao!